Da, taj naš fini tanani Beograd, kako vidimo Beograd, to u mnogome zavisi od nas, ali koliko znamo o Beogradu i koliko se trudimo da saznamo. U narednim minutima pa idemo zajedno na jednu turu kroz Beograd, odnosno učimo i saznajemo o tome šta Beograđani vole, šta vole turisti u ovom gradu, ali koje su to interesantne priče. Sa nama je Željko Petrović koji je turistički vodič, upravo radi u našem gradu. Dobrodošli. Pardon, Dobrodošao. Smo se tako dogovorili. jesmo, naravno, svejedno i u svakom slučaju hvala vam što ste me ugostili. Evo, dajde da porazgovaramo malo kako je to u Beogradu sa strancima i sa našim gostima. Kakvi su stranci? Su dobri? Jel vole Beograd? Jel im se dopada? Apsolutno, evo, pokušao sam da se setim da li je neko skoro bio koji je rekao pa nije mi ovde interesantno, nije zanimljivo, tako da su gosti iz okruženja i cijelog sveta prilično zadovoljni, pa ima tu dosta potencijala za svašta nešto i da im bude i bolje. Tako da je stvarno interesantno. Da. Juče, prekjuče je dakle osvanula ta vest o broju, velikom broju turskih turista u Beogradu. Kakva su tvoje iskustva? Evo, Turaka koliko voliš? ja sam jutros odradio jednu turu, 11 ljudi je bilo, 5 ljudi je bilo poreklom iz Turske i svi su iz Turske, iz Istanbula, dve devojke su Francuskinje, a živo je u Izmiru trenutno i bilo još tri Brazilca i jedna Japanka. Turskih je gostiju minimum 10% od onih čitavih gostiju koji su posjetili Srbiju zadnje godine, tako da nam jednog velikog tržišta gdje možemo da promovišemo našu zemlju, a mentalitet je dosta sličan, istorije imate neke zajedničke toliko godina, u jeziku se preplićemo, u hrani nikad nismo gladni i tako da baš ima dosta gosti iz Turske. Od kada se baviš ovim poslom, dakle, vođenjem različitih tura kroz Beograd? Evo sad ću vam reći, opet sam se danas toga setio, tačno pre 4 godine u toku evropskog šampionata u rukometu, Nije, sad je bilo naravno. vaterpolo, Da, da, u Rauter rukometu. bio kod nas u rukometu, a sad je isto i rukomet u Poljskoj. Tačno pre 4 godine bilo je kod nas ovdje. I prvu grupu sam imao nemačkih turista koji su došli da bodre nemački nacionalni tim. Njih sam vodio i po Beogradu, i išli smo i u Novi Sad i na Đerdap, tako da je to tačno bilo pre 4 godine. A ove ture sam konstantno počeo da radim od 1. juna 2012. godine. I evo, sa Pa današnjom dakle, to, je da, skoro 4. 1252. O, dakle, brojiš sve. Tako je, uvek brojim. Kako si se odlučio da se baviš ovim poslom? Pa, interesantna je priča. Ja sam diplomirani geograf, master geograf također, tako da geografija je bila oduvek moja ljubav i kada sam bio mali, taj globus i karte i tako dalje, kad je padala kiša nije moglo da se igra na polju, ja sam listao to i tako se rodila ljubav prema geografiji uz naravno dobru podršku profesora u osnovnoj i srednjoj školi. Međutim, u toku studija sam još video da ja naravno želim još nešto, da želim i da putujem, da želim i nekom drugom da kažem nešto o našoj zemlji. I onda sam završio 2011. godine 7 ispita za licencu za turističkog vodiča, ne bi li bi to bio neki dodatni možda posao. Međutim, sve je tako krenulo polako sa đačkim ekskurzijama i onda sam uvidio da ja to zaista volim, da je reakcija ljudi interesantna i dobra i onda sam se odlučio za to i tako je sve krenulo. Veoma brzo je turističko vođenje postao jedini moj posao. I koje su to ture kroz Beograd koje vodiš? Pa ja sam uvek govorio sebi da hoću da vodim sve više i više i različit, tako da mi se prošle godine ostvario neki mali, da kažemo, san od početka. Počeo sam da vodim i bus po gradu, onaj koji ide panoramu, Otvoreni. da, tako je, i brodske ture, a pre toga sam i naravno uvek vodim šetnju kroz centar grada, znači od Trga Republike kroz Kadarliju, pa kroz Stari Dorćol, Kalemegdan, veliki krug oko Beogradske tvrđave do Saborne crkve, Knez Mihajlove, Kralja Petra ulice. To je stvarno najpopularnije i najbitnija tura za one naravno koji nisu odavde, ali i za naše ljude, što da ne, svi su dobrodošli. Međutim, pre te neka tura koju sam počeo opet na srpskom da radim, to su bile podzemne tajne Beograda. I danas danju sve više i više ljudi To je ono dolazi, Beograd ispod Beograda. tako je, Beograd ispod Beograda, sa raznim tajnama, pričama, sakrivenim mestima o kojima ljudi ne znaju mnogo, bili su nekad i tajne, pa i vojni bunkeri, i rimski bunar, i barutana u Donjem gradu, svi kriju neke interesantne priče. Naravno, završi se lepo u vinariju u Karađorđevoj, koja opet ima neku staru istoriju, tu se čuvala hrana pre 150 godina, bili su frižideri, kad nije bilo ovih pravih kao što ih mi danas imamo. Vodim turu o istoriji Jugoslavije, zovemo je komunistička, taj komunizam je nešto što stvarno privlači ljude da slušaju. Tito je jedan čovjek koji je bio fenomen 20. veka, one bar druge polovine.
vodio je zemlju na interesantan način, ostalo je iza njega ono što više nije ta zemlja i onda su te priče ostale i Kuća cveća naravno neobilazno da se vidi. Zemun radimo samo jednom nedeljno, a verujte, oduševljenje u Zemunu je izuzetno, tako da i Zemun ima veliki potencijal. To sve beograđani, ljudi koji posećuju ovaj grad, mogu videti informacije u okviru turističke organizacije Beograda, je li tako? Tako je. Ako uđete u infocentar, uvek će jedna od tura koju preporučuju naravno biti naše ture, a naravno i na internetu i na Facebooku Belgrade Walking Tours, šetačke ture, belgradewalkingtours.com također. Imamo neke ture koje smo napravili i kroz Srbiju od prošle godine, Amazing Tours Srbija, i onda svašta nešto može da se nađe. Imamo dobre komentare, preporuke, radimo već dugo, pa je veoma lako to naći zapravo. E sad ja tebe da pitam, izvini sad za naredno pitanje, jesi ti rođeni Beograđan? Ja sam rođeni Valjevac. Aha. Ja sam rođen u Valjevu i kao što je i veliki broj ljudi koji ovdje rade i žive, ali nije to zbog... To je bio deo naše teme u prethodnom delu emisije, dakle govorili smo o tome koliko ljudi koji nisu rođeni u ovom gradu su doprineli ovom gradu i vole Beograd. Tako na je. To se nadovezuje. Tako je, apsolutno. Beograd je ipak mnogo veći od ostatka zemlje, bar kada poredimo veličinu, i onda automatski ima dosta više mogućnosti, dosta više ljudi i tako dalje. Međutim, Beograd nije samo to da je to jedna mogućnost da se vi ostvarite, nego tako dobra energija vlada u tom gradu. Verujte da svi gosti posle nisu ni odradili nikakvu turu, nisu čuli ni jednu priču, oni osjećaju tu energiju, osjećaju da su ljudi stalno na ulicama. Evo, danas je januar, koliko je 10 stepeni, videli ste, svi ljudi sjede po kafićima i tačno se osjeća taj vibe, kao što oni kažu, i jednostavno je stvarno neki grad koji daje čoveku energiju, dosta je siguran i onda nema razloga da ga ne voli onaj ko je rođen ovdje ili ko nije i onaj ko nam dolazi. Tako da... Ali imaš ti utisak da Beograđani, odnosno ljudi koji žive u ovom gradu, nekad malo zaborave tu energiju, malo je ne osjećaju, malo smo valjda navikli ili tako, kao tu smo se rodili pa znamo da je tako tu? Pa jeste, jeste. Zato ja preporučujem uvijek da se malo ode na 2-3 dana, a i onda da se vrati i onda će osjetiti. Ja putujem, ja radim kao vodič i nekad po Evropi, išao sam i u Rumuniju i u Grčku sa gostima, i u Mađarsku, i u Poljsku, i u Nemačku i još neke destinacije, i uvijek je lepo otići, a uvijek vam nešto odavde nedostaje. Ne mogu reći da nije lepo, naravno uvijek lepo. Ja sam bio i u Jugoistočnoj Aziji kao, da kažem, organizator nekih dešavanja i tako dalje, u Kambođi, Vijetnamu, Tajlandu i Maleziji, međutim nikad nije dosadno pomisliti da ću uskoro doći kući. I onda je lepo je doći, ali ne treba da zaboravimo šta je Beograd u svakom slučaju. Koji je rekordan broj tura koji si uradio u toku, ajde ne kažem jednog dana, ali jedne nedelje? Pa ja znam sigurno da sam u toku jednog dana uspio da uradim 4, ali te 4 ture nisu od pola sata ili sat, nego su 4 ture minimum do 2-2,5 sata, nekad i 3. To se desilo prošle godine u toku letnje sezone, naravno kad ima najviše gostiju. I sve vreme pričaš. Da, eventualno su male pauze između jedne i druge ture. Mislim da sam taj dan iskombinovao, ne znam, šetačku turu, podzemne tajne i brod i još nešto uveče kada, da, vodim i taj noćni izlazak, obilazak kafana, pubova i tako dalje. Završimo nekad na splavima, nekad u Sava Mali, nekad u Skadarli, svugdje je interesantno. Tako da u toku nedelje, pa možemo reći ako ima 7 dana, a puno puta u toku nedelje su svih 7 dana radnih, pa 20 tura sam bio u stanju da odradim. Svaka ti čast. Koliko se taj tekst koji govoriš turistima i Beograđanima menja? Koliko moraš da budeš inovativan, pa i zbog samog sebe, nekako ponavljajući stalno jedan te isti tekst? Da, to me i stranci pitaju. Ja ću vam reći, sreća je moja što i naravno svih mojih kolega koji rade sa mnom, da mi radimo dosta različite tura. Upravo ono što smo pomenuli, i jednostavno mi pravimo plan gdje te ture mešamo i delimo, i ja jedan dan radim šetnju, drugi dan radim isto šetnju, ali kroz podzemna mesta, treći dan idem uveče, četvrti dan kombinujem šetnju. Pa ipak malo menjaš. Uvijek je tako. Naravno isto, zavisno od veličine grupe, nekad ide brže, nekad ide sporije, uvijek se menja tonalitet glasa i tako dalje, tako da ne može to jedan čitava predstava, show, ima tu svašta nešto i da se pokaže tim strancima, ne samo pojaviti se ispred njih, pa nije dosadno stvarno. Od 2012. do danas je se povećava zaista broj turista u Beogradu. Mi možemo nekako da osjetimo impuls taj stranaca u gradu, ali jesu li takva tvoja iskustva? Tako je. Čak i oni koji se ne bave turizmom mogu to da osete u toku zimskih, ali prije svega u toku letnjih mjeseci kada je naravno i lepo vrijeme, svi su napolju, niko ne ide nazad u smeštaj.
veliki je progres, to i turistička organizacija Beograda i Srbije može da vam potvrdi. Ja ne želim sad da ulazim pravo u direktno, ali 10% sigurno iz godine u godinu. Imamo, ja konkretno radim na engleskom, dosta tura, dosta je turaka što smo napomenuli, ali uvek ima dosta gostiju iz Nemačke, iz engleskog govornog područja, iz regiona također. Znači, moramo reklamirati Srbiju kao jednu interesantnu destinaciju u centru Balkana, ali verujte, Brazilci, Argentinci, Australijanci, svašta, svi živi dolazi. Ja sam oko 100 nacionalnosti imao na tim turama. Željko, družit ćemo se i narednih mjeseci sa nekim pričama da nam dođeš, dakle da nešto naučimo više o Beogradu što ne znamo. Za sam kraj ovog razgovora pitanje je koji su snovi dalje? Dakle, šta je ono što želiš da ostvariš kada je u pitanju posao turističkog vodiča? Sad ću vam reći polako. Mislim da sam se prilično dovoljno ostvario jer je moj posao je izuzetno odgovoran. Znači, ja sam tu, možda je neko došao samo na par sati u Beograd i ima tih par sati, od tih par sati možda 2,5-3 sata. Moraš maksimum da mu pružiš. Ja sam jedini koga on može da sretne, da upozna, da mu nešto preporuči i tako dalje. Tako da je to jedna velika odgovornost, a i čast biti ono što je neko u sportu ili neki naš student ili naučnik po celom svetu. To sam ja ovde na domaćem terenu i onda je to zaista velika odgovornost. A moja je isto jedna velika misija. Verujte da stranci nemaju pojma. Znači, mi dovoljnu reklamu ipak još uvek nemamo, iako radimo na tome normalno, ali stranci ne znaju mnogo ko smo mi i šta je zemlja Srbija i grad Beograd i svi ostali delovi. I onda kad dođu ovde, jednostavno nemaju velika očekivanja, a dobijaju dosta. Tako da za par godina moramo biti izuzetno spremni na velika očekivanja i onda moramo raditi još kvalitetnije svi. Koliko godina imaš? Ja imam 28. Svaka čast. Hvala ti puno na izdvojeno vreme. Hvala vam.